To je taj zvuk koji opušta. To je taj šum koji leči. Čarolije je i to da vam ovde i vrelina avgustovskog sunca ne smeta. Siguran sam da je plus 37, 8, možda i 40 i ako želimo na najbolji način da upoznamo Sitoniju, treba malo mrdnuti iz Neas Marmarasa, zapadna obala Sitonije, 10 kilometara od Neas Marmarasa, jedno skrovito mesto i ovde je pravi merak okupljati se u fikiznoj plavoj vodi gde nema one gužve i onog sveta kao na svim onim velikim plažama. Zato idem ja u vodu. Ovo je plaža Spetiz Beach, udaljena od Neas Marmarasa 18 i od gradića Nikiti svega 2,5 kilometra. Ova peščano stenovita plaža i laguna u hladu borove šume čoveku pruža neverovatno zadovoljstvo. Na ovom mestu nema žagora, nema gužve, nema muzike koja trešti iz velikih zvučnika. Ovde je sve nekako opušteno. Treba osjetiti na pravi način duhove Grčke, one neverovatne, prave i najlepše. 3 popodne, zvezde visoko na nebu, mi smo u senci, hladovini masline, a u toj hladovini grčki kozji sir natopljen u maslinovom ulju sa origanom i naravno ona dobra grčka maslinka, onako s nogu, na brzinu, tek da se preseče do nekog ručka, do neke trpeze. I još malo kupanja i zabave u vodi i naš domaćin i vodič kroz Sitoniju Tasa vodi nas sad na drugu, potpuno drugačiju plažu, takođe ovde na Sitoniji, na zapadnoj obali. Ništa bez zapadne obale, ali tako? Tako je, ima još lepe uvalice da upoznate, jer samo Marmaras i glavna plaža niste upoznali. Zato ovako preporučujem svima da malo i obilaze oko Marmarasa i to je lepota celog ovog dela. Znači, ne pruži ništa osim ove lepe, čiste, bistre uvalice, netaknute. Zato, recimo, neku ekskurziju smo i nazvali Simfonija plavog i zelenog. I to ćemo u praksi vidite da li se i vi slažete sa tim. Sa glavnog puta skrećemo na spored i nema asfalta, zemlje, ali čini nam se da je put dobar uvek kada kiša ne pada i uskoro nas nekako iznenađenje, raj za mlade ljude. Još jedna plaža od onih obecanih koji smo rekli iz početka da ćemo da obiđemo. A ovo je kao malo urbano, nije divlje. Kalogrije Beach, plaža dugačka više kilometara. Živahna plaža sa barovima i ležaljkama. Primjerno 15 km od Marmarasa i primećujemo, barem pored beogradskih registarskih oznaka koje dominiraju u ovom mestu, i Leskovčane. 7 automobila sa tablicama LE. Bez zadržavanja do sledeće plaže, koja je takođe atraktivna i namenjena mladima i onima koji žele žurku pod vedrim nebom na plus 40. Tasto, šta je ovo?
jedna lepa plaža, zove se Agios od onih lepih plaža što ima Sitonija, zapadna strana, što smo rekli, ali eto, vidi se malo da skoknemo u vodi, da ukusimo i ovu slanu vodu. Je li to istina što pričaju da tako lepo ili nije, ali moramo sve to da probamo pa da tek onda pričamo bolje. Ajmo! Ajmo si zajedno na skok. Kupanje, na skok. Ajmo, ajde ti, ajde. Ajde u vodu. Zašto u majici, Taso? Jako sunce, mara da se čuva. To neki recept iz Grčke, jel' tako? Fenomenalno. A razlikuje se Sitonija od drugih delova Grčke? Sad sam se uverila da da. Ili je stvar dobrog vodiča? I to. I vidjeti sva ta skrovita mesta? Ima svega. Ludo i nezaboravno. Samo to? Društvo nikad bolje. Mislim da nema ni bolje. Najjači utisak? Trenutno sada. Voda, jel, bistra, topla. A pesak sitniji od Dunavskog i Savskog. A najveće izvanje je ovo. To je ono što vole mladi. Peščana plaža, glasna muzika, gužva, raj za tinejdžere i mlade ljude. I dalje smo na Sitoniji i sada sa jedne obale prelazimo na drugu. Iz Pireji Zatinu su dolazili ovde. A kad ja ih pitam što ovde ste izabrali na Halkidiki, kaže mi smo bili sva ostrova, a na Halkidiki smo našli najviše plaže jedno do druge i najviše zelenilo. A zelenila bukvalno na sve strane. Sitonija je jedno od najljepših poluostrva u Grčkoj, naravno uključujući i Kasandru i ovaj Atos, je li tako? Tako je. Isto prelepi i Atos i Kasandra prelepa, ne zato što sam odavde, ali kako gosti pričaju, vidi se ovde. I dobri su putevi komunikacije, to je jako bitno. Nije preterano zidan ovde, znači nema puno betona kao što u Kasandri. I to još uvek ta priroda cini da ostane, da bude atraktivno i lepo. Jedan deo ove uvale je bukvalno jezero i na jednom mestu, bukvalno sa jedne obale, može da se pređe na drugu. Tu je voda duboka svega pola metra i sve to deluje jako atraktivno na ovoj mirnoj vodi, jel da? Vrlo često možemo da vidimo glisere, čamce, a ima tamo i kampera, jedno od najlepših mesta na Sitoniji, u stvari za svako bismo mogli da kažemo da je jedno od najlepših. Evo da smo i malo predahnuli, tek da napravimo par lepih fotografija i slika. Hladna dobra voda sa Sitonije, praktikujemo da kupujemo onu flaširanu vodu, međutim voda na Sitoniji je savršeno čista i zdrava za piće, tako da i česmovača dolazi u obzir, a i ova voda pored puta da se napijemo i osvežimo. I ono što
posebno krasi Sitoniju jeste njena različitost. Nigde ne postoje dve iste plaže, dva ista krajolika. Ako je negde stenovito, na drugu stranu je šumovito. Na jednom mestu su vinogradi, na drugoj maslinjaci, na jednom mestu su kamenite, na drugom peskovite plaže. Sa nama i dalje, legendarni Tasa. Taso, sada idemo u pravcu kog grada, kog mesta, reče najlepše plaže na Sitoniji? Jedan od najlepših, jer cijela Sitonija je puno lepih plaže. Idemo na mesto koje se zove Vorvoru i onda produžimo naš put prema Sarti, a naravno pre Sarti naćemo jednu lepu uvalicu koji meni se čini jedan od najlepših ovdje na Sitoniji. Neverovatna boja je jedno od... Idemo dalje. Do ove plaže ne može se kolima. Ovo je lepo mesto. Dovoljno da bacimo pogled i vidjet ćemo kamenjar. Vidjet ćemo, neki su čuli, neki bi vrlo rado do te plaže. Ovo je ona tirkizno plava boja, ali ne znaju kako. Taso, kako ćemo do te plaže? Evo ništa, samo napred ovdje. Samo napred, da tako, idemo. Pogledajte, ovo je lokalni vodič. Bez lokalnog vodiča, pa još ako je lokalni vodič vaš prijatelj, onda upoznaćete kraj sveta ovdje u Grčkoj. Idemo dole, moramo idemo po kamenjaru, do one tirkizno plave boje. Pred ovakvom lepotom čovek prosto zaćuti, ostane bez reči i bez daha. I kad smo, što bi se reklo, došli k sebi, odlučili smo da nastavimo put do plaže. Dakle, bez lokalnog vodiča ovde sigurno ne bismo stigli do ove plaže. Pored ove stene spuštamo se naniže do jedne uvale i na toj uvali je prilaz. Primećujemo na ovom mestu je 10-ak podignutih šatora. Ovi ljudi bukvalno letuju ovde. Ili su smešteni u nekom studiju pa par dana provode na ovoj plaži, ili su u kampu pa ponovo dolaze s vremena na vreme i gotovo ceo dan ili nekoliko dana provedu na ovom mestu. Za ljubitelje avanturizma, divljine, prirode, pravi izazov i više od toga, bukvalno raj na zemlji. Ima ovde najviše Grka, ali na ovom mestu mogu se čuti italijanski, nemački, ruski jezik, evo danas i srpski. Upravo zahvaljujući činjenici da je nepristupačno, ovo mesto je ostalo tajanstveno i istinski prirodno i lepo. Ovo je jedno od skrovitih mesta na Sitoniji. Dragi Taso, uživaš, nije ti do razgovora, ali za ovu našu priču moraš nešto da kažeš. Baš tako, baš si mi pogodio. Nije mi do razgovora, ali tako kad moram. Koliko je ovakvih divljih plaža na Sitoniji? Koliko ima?
ovako divnih plaža, znači to njima preko 60. Otprilike preko 60, nisam brojao, ali ima puno. I nisu dostupne svima? To skoro nisu bili dostupni. Jedino si mogao samcima, brodicima da dođeš do ove plaže. Sad u zadnje vreme ima vrlo neke male butice, pa nekako možeš. Ali treba svakako da malo kroz šumi hodaš i da dođeš do te male plažice. I također treba neko da zna pa da ti uputuje, da ti vodi do te. Jer možeš da se izgubiš i polaziš kroz šumi. Eto tako. Za te divlje plaže na Sitoniji. A moglo bi od ovoga da se zaradi. Koliko je samo ideja. Da se ne ošteti priroda. Dobro, to su ideje, razne ideje, da svakako gledajući ovu lepotu, razmišljajući svakako i o zaradi, jel? I sad, tu bi trebao da dođe neki pametan, recimo, iz opštine predstavnik koji mogao da pretvori tu i u nekim kamp ili mini hotel sa malim ovako šobama, drvenim ili kućama, bih rekao, koji bi ne bi nikako oštetio prirodu, a pružio zadovoljstvo gostima koji bi žele da ne da ostaneš nekoliko sati, nego čak danima da ostaneš u ovim lepim plažama. Tako bi stvarno moglo da se pruži do prilike, ali treba naći neki pametan i... Ima li takvih? Pa sad... Šta da ti kažem, po ovoj krizi većina su pobegli van. Ovako divlje i živopisne plaže čoveku pružaju jedinstveno i neponovljivo zadovoljstvo. Uživanjima nikad kraja na ovoj divljoj plaži na Sitoniji i ne treba vam ležaljka, priroda je sve ovde napravila za dobar užitak i pokušat ćemo na ovoj steni da malo predahnu jednom debelom gotovim jer je jako opekno sunce. Evo recimo može ovako. Ako smo sanjali o lepoti Mediterana i Egeja, na ovom mestu sam postaje java. Iz ove uvale sa ove divlje plaže odlazimo dalje, sigurno na najpopularniju plažu na Sitoniji i kompleks Porto Caras. Dakle, ekskluzivno letovalište Porto Caras. Put staje ovde. Probat ćemo, ako možemo, da uđemo. Ako ne, ništa, probat ćemo sa plaže. Da nas pustimo. Ovo, pitat ćemo. Naravno, za tasu su rampe sve otvorene, ulazimo u Porto Caras. Ovo je privatno vlasništvo i privatna zemlja, dva ekskluzivna hotela. U svakom času ovde boravi oko 5000 ljudi. Kapacitet hotela je 3500 ležajeva, ali uključujući pomoćno osoblje i one ljude na jahtama, to iznosi oko 5000 ljudi. Cena jednog aranžmana u Porto Carasu u jeku turističke sezone kreće se dnevno po čoveku od 100 do 150 evra. Ovako izgleda srce Porto Carasa.
a onda ćemo lagano da se spustimo na obalu i da vidimo i onaj park na vodi, i one tobogane, i ovu marinu gde svraćaju najluksuznije jahte Evrope. Ništa ovo ne bi bilo bez ovog čoveka. Parakalo. Kako su te pustili? Kako su te pustili na kapiji? Samo pogleda i Pa ne smijem sve misterije da vam otkrivam. Da li zbog toga što je dama bila i u tome leži tajna uspeha? Moguće. Otkad je Porto Caras ovako zatvoren za obične ljude? On je zatvoren posle evropske, samita evropske zemlje. Što znači posle 2003. godine. Znači svi premijeri su došli ovde, onda je na glas ovo mesto i tako taj gazda smislio da zatvori, znači da se plaća ulaz faktički. Eto. Ovde letuju turisti, ne bi se reklo, iz Srbije najviše. Ne bi, ima iz drugih krajeva Evrope, uglavnom što su Rusi, Bugari, Nemaca, ima Engleza. Zašto je Porto Caras toliko skup? Jer ima sadržaj, nisu samo hotele što vidimo, nego sadržaj, to su i golf terene, i marina, i tenis tereni. Golf, koliko ja pamtim, da je jedan od većih u Grčkoj. Nekada močvarno zemljište, a danas luksuzno letovalište. Prva vila na imanju brodovlasnika Carasa podignuta je 1973. godine, a hoteli su građeni 76., 79. i 80. godine. Ovo je više od letovališta. Bazeni, jezera, akvapark, 475 hektara vinograda, 45.000 stabala maslina, golf tereni, posebna marina, 9 km duga plaža i 25 malih zaliva. Ovako hotel izgleda iznutra. Na 6. smo spratu hotela, pogleda odnosno, ove stolice su za jutarnje razgibavanje, ta su, a? I popodne, ali baš se odmarača. Ovde je sve smišljeno napravljeno. Naravno, zato se plaća toliko skupo. Toliko toga zanimljivog i lepog u Porto Carasu, da vam neće biti nimalo dosadno i ako se ne spustite do plaže. Ovo je kompleks jezera, bazena, tu je akvapark, na svakom koraku nalazi se bar. U jednom od njih zatičemo Ukrajinca koji je silno želeo da nas pozdravi. Kijev! Kiev, yeah, I live in Ševčenko! Shevchenko, I know Shevchenko. If you want, I give you autograph from Shevchenko. Serbija, bratja na vek. Hvala! Vreme je večere, tako da nema gužvu u ovim bazenima, a to je izgleda idealna prilika da se mi još jednom rashladimo. Sve je ovde savršeno uređeno, sve je lepo i prosto čoveku tek sada bude jasno zašto je boravak u Porto Carasu tako skup. I ovde nije kraj priče sa Sitonijem. Tek ću da obilazim plaže, uvale, sela na samoj Sitoniji, vinarije.